Rekonstrukcija vodovodne mreže, investicija vredna preko 237 miliona dinara, planirana je budžetom grada Kikinde za ovu godinu. Uprava za kapitalno ulaganje Vojvodine finansiraće radove u visini od 90 miliona dinara, dok grad učestvuje sa iznosom do 106 miliona kao avansom za ovu godinu. Ugovor sa izvođačem radova, koji će mehanizaciju postaviti za nekoliko dana na potezu od vrtića Plavi čuperak do gradske pijace, potpisan je u ponedeljak 17. oktobra, rekla je zamenica gradonačelnika Dijana Jakšić-Kjurski. Imamo već potpisan ugovor, za par dana možemo izvođača da uvedemo u radove. A kažite nam za koji deo radova? Za deo radova koji je planiran u ovoj godini, a u ovoj godini je planirano da stigne 90 miliona sredstava od Uprave za kapitalna ulaganja i naš iznos sredstava do 106 miliona koji će biti avans za ovu godinu. Mi naredne godine naravno nastavljamo i to je onih 90 miliona koji smo prvim rebalansom uveli, što je obećeno da će stići još jedna tranša od strane Uprave za kapitalna ulaganja. Investicija kojom će biti rekonstruisana vodovodna infrastruktura jedna je od najznačajnijih za grad, jer je sa njom povezana izgradnja platoa ispred gradske pijace. Tako će deo trga, koji je sada neugledan, dobiti novi izgled. To je investicija vredna 65 miliona dinara, ali nikakvo raskopavanje i radovi naravno ne dolaze u obzir dok ne krenu vodovodni radovi na vodovodnoj mreži na potezu deonici od Plavog čuperka do pijace, pa kada se sve to raskopa, postave naravno nove cevi, onda će se raditi plato ispred pijace. Dakle, neće se čekati da se završi ta deonica? Da, mi ćemo sada raspisati nabavku, da ne gubimo vreme. Rekonstrukcija vodovodne mreže će ići svojim tokom, ali radovi i finansiranja, to je nešto što je izvesno da će biti u 2023. godini, tako da je i celokupan plan ove investicije od 65 miliona u stvari deo plana za narednu godinu. Naravno, mi se iskreno nadamo da sa ovih 65 miliona da nećemo biti naravno sami u tom finansiranju, da ćemo se obratiti i nadležnim pokrajinskim republičkim organima, da pre svega mislim da će biti u pitanju pokrajina. Zamenica gradonačelnika Kikinde najavila i nove investicije za narednu godinu, među kojima je u prioritet uvrštena dogradnja novog objekta u kompleksu vrtića Plavi čuperak. Kako je rekla, trenutno se radi na izradi projektno-tehničke dokumentacije, a investicija se procenjuje na oko 80 miliona dinara.